Manje od 5 mjeseci ostalo je do svjetskog prvenstva u Kataru, koje sa velikim uzbuđenjem očekuje cela Srbija. O tome kako je naša reprezentacija obezbedila plasman na mundijal, kakvi nas uslovi tamo očekuju i šta možemo zapravo kao konačan rezultat da očekujemo od naše reprezentacije, govorimo sa našim današnjim gostom koji je de facto prvi saradnik selektora Dragana Stojkovića Piksija, ali i čovjek koji je 1991. godine u Bariju, kada je Zvezda postala prvak sveta, uhvatio takozvani ušati pehar toliko jako za uši da ga od tada zovu klempavi. Dame i gospodo, sa nama je Dika Stojanović, direktor reprezentacije Srbije. Dobar dan. Dobar dan. Jer u redu bio ovaj uvod. Uvod je odličan, ali mi smo u Bariju postali prvaci Europe, a posle prvaci sveta. Tako da. Jedna mala ispravka, tako da sve je okej. Diko, kako si? Odlično. Posle plasmana reprezentacije na svjetsko prvenstvo, stvarno osjećam se odlično, pogotovo sad ove pripreme za to svjetsko prvenstvo. I jako nam je drago što smo obradovali naciju i što će se Srbija naći na tako velikoj sceni. Došao si pre nešto više od godinu dana i eto, zabeležen je veliki uspjeh. Da li si očekivao da će tako nešto biti tako brzo? Pa jeste, zvanično smo mi jedno 15 mjeseci sad u Savezu. Ja i selektor Dragan Stojković smo zajedno došli. Ali smo jedno 6 mjeseci pre toga imali razgovore sa ljudima iz Saveza, sa ljudima iz države, da vidimo kako da se preuzme reprezentacija i kako da se naprave ti uslovi da naša reprezentacija ode na svjetsko prvenstvo. Kako je izgledao taj naš put iz tvoje perspektive? Pa s obzirom da smo znali šta hoćemo, pogotovo selektor koji je samouveren i koji zna šta želi. Želi da njegova ekipa igra fudbal, želi da njegova ekipa pokaže lepršav fudbal, napadački, da uvek da go više od protivnika. I ja nisam sumnjao u to da će on to napraviti. Međutim, i znali smo na početku, u stvari, on je to izjavljivo, da će odluka pasti u zadnju utakmicu u Portugalu. Mislim da smo kroz sve te utakmice kvalifikacija pokazali da reprezentacija igra fudbal, dopadljiv fudbal, napadački fudbal, ono što publika želi. I da smo na jedan triumfalni način se plasirali na to svjetsko prvenstvo. Da, zapravo je meč u Portugaliji bio ključ svega. Pa kako izgledalo sve to? Dakle, i pre meča, u toku meča, a i posle te velike pobjede i tog velikog prvog velikog skalpa posle ko zna koliko godina? Jeste, pa evo, to sam rekao i na početku. Znači, mi smo očekivali da će ta utakmica rešavati ko će da ide direktno na svjetsko prvenstvo. S obzirom da selektor naš je veliki optimista, pobednik, nikad se ne predaje, on je igračima ulio tako samopouzdanje da su i oni sami došli do tog saznanja da stvarno oni to mogu da urade. Sama ta rečenica njegova je bila da li oni imaju krila, da li oni lete. Znači, dala je njima do znanja da onda i mi imamo krila i mi možemo da letimo. Znači, imate kvalitet, imate tehniku, igrate u najboljim klubovima Evrope. Znači, samo je trebalo te šafove staviti na prava mesta i dobiti tu igru, prepoznatljivu igru sada već Srbije. Šta nas očekuje u Kataru? To pitam zato što znam da je cela naša delegacija bila, naravno, da obiđe sve tamo i vidi i neke informacije su odlične zapravo. Pa mi smo već 2 puta bili u Kataru. Znači, išli smo, prvo smo išli da odaberemo bazu gde će reprezentacija da boravi, da odaberemo trening kamp gde će trenirati za to vreme dok smo tamo i da pregledamo stadione koji su napravljeni. Mogu da kažem da što se tiče ekipa, to je stvarno sve na veoma visokom nivou. Hoteli su vrhunski, svi su novi hoteli, stadioni, sve novo, trening kampovi isto tako. Tako da što se tiče reprezentacije ekipa koji će boraviti tamo, to će biti na jako visokom nivou. Ne znam kako su organizovali što se tiče publike i ljudi koji će boraviti tamo, jer sva dešavanja su u jednom gradu.
Tako da vidjet ćemo kako će, ovo je prvi put u istoriji da se sve dešava u jednom gradu, tako da vidjet ćemo kako će to sve da se sprovede. Da, prvi put u istoriji da se sve dešava u jednom gradu, ali i prvi put u istoriji da se igra u kasnom, zapravo poznom jesenjem terminu, novembar i decembar, što je takođe jako interesantno. I još jedna stvar, barem jedan meč odigraćemo na stadionu koji je sagrađen zapravo od 974 transportna kontejnera. Naziv stadiona je Stadion 974, a još jedan kuriozitet je i to što je pozivni broj za Katar zapravo plus 974. Tako je, tako je. Moram da kažem da i naša baza, naš hotel, gde ćemo mi boraviti taj prvi deo, je bukvalno na 100 metara od stadiona 974. Stadion je napravljen od 974 kontejnera i to je nešto fascinantno kako je urađeno. Stvarno predivno nešto. I tu ćemo igrati treću utakmicu sa Švajcarcima. Švajcarci, jedno da pomenemo grupu, dakle Brazil, Švajcarska i Kamerun. Kakva su očekivanja, kako procenjuješ grupu, nije laka? Pa grupa nije laka, pogotovo što je s nama u grupi Brazil. Međutim, s obzirom na taj veliki optimizam našeg selektora, mislim da mi imamo šanse da prođemo u drugi krug takmičenja. Jel se tu, da kažemo, završava neki cilj najbitniji, da se prođe grupa ili je i to nešto šire? Cilj nama, s obzirom da smo svi igrali te vrhunske i velike utakmice, nama je cilj uvijek da se odigra do kraja. Tako da sigurno nećemo se tu zaustavljati. Ako budemo videli šansu da možemo dalje da idemo, ićemo sigurno. Ićemo sigurno na svaku utakmicu na pobedu, kao što smo do sad radili. Diko, ova aktuelna, dakle, ekipa reprezentacije Srbije doživjela je bukvalno samo kozmetičke promjene u odnosu na onu koja je u baražu ispala od Škotske. Dakle, šta se to zapravo dogodilo da jedan, da kažem, ajde, skoro potpuno ista ekipa odjednom počinje da beleži dobre rezultate, pobede i eto, da opet ponovimo, pobedi jednu veliku Portugaliju na čelu sa Cristianom Ronaldom i u to sred Lisabona? Pa sigurno veliku ulogu u tome je selektora, tako koji je uneo igračima samopouzdanje i dokazuje i pokazuje da je on jedini koji se pita za to ko će igrati i ko neće igrati. On ima saradnike u meni, u trenerima, znači svi se mi konsultujemo, ali odluka je njegova uvijek bila zadnja. Znači i tim sastavljao i nije bilo nijednog faktora sa strane koji će da utiče na njega. Tako da to igrači su prepoznali. Da čak i oni kad su rezerve, kad ulaze sa klupe, svako pruža svoj maksimum. Niko se više ne ljuti. Koliko si zadovoljan formom naših igrača, govorimo o prošloj sezoni, dakle... Znate šta, još je rano pričati o toj formi, jer oni sad tek polaze u pripreme, počinje prvenstvo, tako da dok Katar ima još vremena da vidimo, daj Bože da svi igrači budu zdravi, na koje računamo, tako da još je rano pričati o tome. Videli smo ovo zadnje utakmice u Kupu nacije, da je to već bio prenatrpan program, da su igrači već bili umorni. Mi jesmo pružali lepe partije, međutim, bilo je delova utakmice gde smo pali, a to je sve zbog stvarno preopterećenosti igrača. Nije se to dešavalo samo nama, dešavalo se i najboljim reprezentacijama evropskim. Pa koliko će taj termin čudni da utiče praktično u jeku prvenstava najjačih evropskih, odnosno svih evropskih, kreće mundijal. Koliko to po tvojoj proceni može da utiče na igrače? Pa ja mislim da može pozitivno da utiče, jer su igrači u tom momentu u top formi. Praktično ti ih uzimaš iz prvenstva i oni će biti do početka prve utakmice 8 dana s nama. Znači, neće tu biti nekih priprema i nema potrebe. Oni će fizički biti pripremljeni, samo ih treba odmoriti, psihički pripremiti i uklopiti ih u ovo što selektor traži od njih, koju igru traži. Tako da oni već svi znaju šta on traži, jer dosta je vremena prošlo, već 15 meseci je prošlo, oni se jako dobro uklapaju u to, svako zna šta treba da radi kad uđe u igru. Tako da mislim da što se nas tiče da će to biti pozitivno. Imamo nekoliko zvezda u timu. Iako smo mi, da kažemo, jedna zaista homogena ekipa, pa onda tu imamo, na primjer, najboljeg strelca u istoriji
naše države Aleksandra Mitrovića, kapitena Dušana Tadića koji nekako s godinama igra sve bolje, što je prosto neverovatno, mladog Dušana Vlahovića, sigurno zbog pozicije na kojoj se nalazite mnogo vremena provodite razgovarajući sa njima, pa eto da kažete našim gledajocima kakvi su to zapravo momci, jer narod ima utisak da su oni zvezde i tu se sve završava, kakvi su oni zapravo kao ličnosti? Da, pa gledajte, oni jesu stvarno zvezde istinske, igraju u velikim klubovima, što su i dokazali. Međutim, to su momci obični i stvarno ljudi koji su svoje te sposobnosti i svoj talenat, pričam za zadnjih 15 meseci, stvarno podredili ekipi. Niko od njih ne iskače, niko od njih ne traži da bude da je zvezda u reprezentaciji, nego sve svoje kvalitete podređuju u reprezentaciji. Imaćemo i u septembru mečeve u Ligi nacija. Koliko je ta Liga nacija nama dobra priprema, pogotovo taj septembarski termin za sam mundijal? Pa jeste dobra priprema, jer to su dve utakmice. U tom momentu igrači su već spremni i jako je dobro u tom terminu da se odigraju te dve utakmice. Pogotovo što i nisu to prijateljske utakmice, ipak nešto znače. Mi ćemo odigrati i pokušati da dobijemo te oba dve utakmice, znači sa reprezentacijom Švedske u Beogradu i reprezentacijom Norveške u Oslu. Jer te dve pobede nas vode na prvo mesto i dakle možemo da pređemo u A grupu. A isto tako nam obezbeđuje baraž za sledeću godinu, ako ne daj Bože se ne plasiramo kroz kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Tako da, utakmice su bitne, a moram da dodam da ćemo i u novembru, znači pred 7 dana pred prvu tu utakmicu s Brazilom, odigrati jednu prijateljsku utakmicu. Vidjet ćemo tačno ko će biti protivnik, ali sigurno ćemo igrati tamo negde na tlu Azije. Koliko je ona čuvena rečenica Piksijeva šta bre, eventualno mi moramo da idemo u Katar, uticala na celokupnu hemiju u reprezentaciji uopšte u Fudbalskom savezu Srbije? Pa to je postala sad istorijska rečenica, tako da svi se šalimo kad smo se kvalifikovali poslije te utakmice, svima je to jako bilo simpatično i svi sad to koriste kao neku, da kažem, šalu. Skauti Fudbalskog saveza Srbije rade punom parom. Da li bismo možda od septembra mogli da očekujemo neka nova imena na reprezentativnom spisku? Pa znate šta, mi imamo jedan fond igrača od 30 koji su prošli ceo ovaj ciklus. Mislim, 26 igrača po novom sada imamo pravo da povedemo na svetsko prvenstvo. Mislim da će vrlo teško biti da se pojavi neko novo ime, jer selektor je stekao dosta poverenja ove igrače koje smo do sad koristili. Što ne znači da u sledećem ciklusu za evropsko prvenstvo neće biti novih igrača. Pogotovo što tih mlađih igrača koji znače budućnost našeg fudbala. Jedan od prvih i najglasnijih zagovornika pravila, da kažemo, povećanja igrača je bio i Dragan Stojković i FIFA je to uvažila. Dakle, pa ćemo na svetskom prvenstvu imati umesto dosadašnjih 23 igrača imati 26. Što znači automatski da će selektor imati 15 igrača na raspolaganju što se tiče izmena. Koliko je to važno? Pa dosta je to važno, pogotovo što selektor stalno naglašava da nije ni fair bilo, jer uglavnom ti 26 igrača je si koristio u kvalifikacijama. Sad bi morao da se odrekneš nekad tri igrača koja su učestvovala u tome da reprezentacija ode na svetsko prvenstvo. Tako da je on na tom panelu u Katru, to je bilo, to je drugi put kad smo bili, gde su bili svi selektori reprezentacije i direktori, on se javio za reč pred komisijom FIFA i dao taj predlog. I oni su to uvažili. Tako da na našu, da kažem, naše zadovoljstvo i sreću, to je uvaženo i mi ćemo imati manji problem oko izbora igrača za svetsko prvenstvo. Da li bi Srbija trebalo da brine za svoju budućnost s obzirom na to da naše mlađe kategorije beleže dosta dobre rezultate u poslednje vreme? Naprimer, kadeti su napravili odličan istorijski rezultat zapravo u Izraelu kada su bili treći.
na šampionatu. Omladinci nisu uspeli, nažalost, da se plasiraju na svetsko prvenstvo, ali vidi se da tu ima i tekako i štofa i materijala za neka dobra dela u buduće. Pa kakav je vaš stav po tom pitanju? Potencijala ima. Pogotovo, evo, videli smo, da se vratimo na ovo zadnje omladince što su igrali u Slovačkoj, ne bi da ih branim, ali sam plasman na evropsko prvenstvo, to je uspeh. Mi smo među 8 zemalja koji su učestvovali na tom evropskom prvenstvu, u tom krugu se nisu našli ni Portugalci, ni Španci. I jedine 3 zemlje, ja mislim, koji su učestvovali i na U17, to su kadeti, i omladinci na evropskom prvenstvu u Evropi. Tako da vidi se da tu ima potencijala i da će tu biti igrača za A reprezentaciju. Čak i ženska reprezentacija, dakle govorimo o ženskom fudbalu, je napravila istorijski rezultat. Da li su to neka nova vremena i za fudbal ženski u Srbiji? Pa sigurno da. S obzirom da njima, oni igraju jednu utakmicu s Portugalom u Beogradu, to je utakmica koja će im obezbediti baraž za svetsko prvenstvo, tako je. Dakle, dobro se radi u svim selekcijama, da kažemo, da, u Fudbalskom savezu Srbije. Da, sve kako treba i uspešno je sve, tako da, mada ne treba bacati baš toliko veliki akcenat za te mlađe selekcije, da li su napravili rezultat ili nisu, ali okej, oni su napravili rezultat, znači samim tim ima potencijala, ima igrača koji su budući A reprezentativci. Da, često i ta euforija nekad bude kontraproduktivna. Tako je. Da govorimo malo i o Bariju. Eto, kapiten selekcije te zlatne, čuvene, najbolje u istoriji, koja se popela na krov Evrope. Slika prva je Amaros, koji je bio hipnotisan od strane Dike Stojanovića i promašio je penal, zapravo Dika je to odbranio, a druga slika je taj čuveni pehar koga svi zovu Ušati, koji je naš gost prigrabio onako čvrsto, pa Boga mi baš dugo nije ispuštao, jer da je bio moment, odo bi ga kući. Znaš šta, meni su posavetovali da to držim što duže. Ja kaže, što ga držiš, duže ćeš biti na ekranu, kaže, što se vidi, ja? Tako da, Pa šta da kažem, mislim, to je moj najveći uspeh fudbalski, da kažem, i u karijeri, i moj lično, i kluba, i mislim, srpskog fudbala uopšte. Kakva je to bila ekipa? To su bili, onako da kažemo, ne samo vrsni fudbaleri, nego i onako pozitivni mangupi. I zato su izneli, čini mi se, tako dobro ceo taj put do krova Evrope. Pa i jeste, stvarno, to je bio skup vrhunskih fudbalera, a i dobrih ljudi, odmah da kažem, dobrih momaka. I prvi put sam, kažem, pošto sam ja i pre toga bio u Zvezdi, igrao sam te evropske utakmice i stalno smo mi nešto bili, da odigramo mi na Marakani, da napravimo dobar rezultat, pa ćemo na Sanji da uradimo, da se branimo i da odbranimo. I nikad ga nismo odbranili taj rezultat. Međutim, ovo je generacija prvi put koja, posle prve utakmice u Beogradu, u Ligi šampiona, u stvari u Kupu šampiona u to vreme, protiv Gasopisa, gde smo podbacili, znači odigrali 1-1, svi su već rekli, ipak, evo, promaša i sad znam. Međutim, kad smo ušli za čionicu, od Prosinečkog preko Binića, ne znam, Pančeva, Beodevića, pošto ima veze, imamo još 90 minuta. Prvi put sam shvatio da su ovo momci koji nemaju kompleks da igraju, da li igraju kući ili na strani. Tako da smo posle i pokazali u Cirihu, dobili smo taj igra Soprisa 4-1, tu ekipu koja nas iznenadila na Marakani i videla su da oni posjeduju nešto što drugi nisu posjedovali. Gledajući iz perspektive golmana, pošto ti sa gola imaš dobar, najbolji zapravo pregled terena, ko je najveći majstor te generacije? Joj, svi su majstori bili. Vrlo je teško to reći. Mislim, od Prosinečkog preko Jugovića, Mihajlovića, Deje Savićevića, mislim, to je stvarno teško se odlučiti i reći, svako na svoj način je imao svoju ulogu u tom timu. Da li je legendarnog trenera Ljupka Petrovića, kao što je nama svoje vremena svedočio, zaista uhvatila velika prpa pred samo finale? Da li se osjećalo to? Pa nije se osjećalo, nije. Mi smo analizirali tu utakmicu, recimo, Olimpika protiv Spartaka i protiv Milana. Ja mislim da su oni igrali 4 finale, polufinale protiv ta dva kluba.
jako dobro je pročitao igru Olimpika i onda je pred utakmicu nam rekao kao da li hoćemo da osvojimo trofej ili da igramo kao što smo do sad igrali, ali da ostavimo bez trofeja. I normalno mi smo se svi složili da hoćemo trofej. Međutim, malo kad je rekao taktiku i kako ćemo igrati, mnogi su bili začuđeni. I kada, sećam se, u tom momentu je bilo Darko rekao kao, pa kako ćemo god da damo ako ovako igramo? Praktično na našoj polovini smo svi. Kaže, ma ne treba damo go. Pa šta, penali posle? Da, kaže, produžeci, penali, Dika odbrani penal, kaže, i mi prvaci Evrope. To je Ljuku rekao, to je istina 100%. Tako da, to se izdešavalo na terenu. Tako sad, da li on to znao ili je to slučajno rekao, ali tako je bilo. A eto, baš i Darko dao taj pobedonosni gol, koji je onako, Boga mi, bilo je tesno. Pa dobro, ali on je, Darko je strelac i nisam sumnjao nekada će da sam. Zaista kobra, kao što mi je i nadimak. Tako. Da li si nekada posle tog finala čuo informaciju šta je sa Morosom? Kažu da je bio u depresiji čovjek. Pa nisam, stvarno nisam se raspitivao. Ali to je sport, neko pobedi, neko izgubi, tako da. Kakav je bio doček vanserijski? Doček je bio fenomenalan. Ja mislim da je ceo Beograd, cela Srbija bila na nogama tog dana kad smo se vratili od aerodroma do Marakane i Marakana puna, tako da fenomenalno nešto. I za kraj razgovor jedna izuzetna priča. Prvak Evrope, kapiten je ostao bez dresa. Bez dresa posle same utakmice i taj dres koji je zapravo trebao da bude tvoje najveće blago, putovao je ko zna koliko po svetu i ko zna gde sve 31 godinu, da bi se posle 31 godine ponovo našao u tvojim rukama, pa ako možeš da nam ispričaš šta se tu dogodilo zapravo. Pa, znate šta, mi smo bili 7 dana ranije u jednom hotelu, u kampu, pred utakmicu u karantinu, tako da pristup u treningu imali su samo novinari. Između ostalog, bio je tu jedan italijanski novinar koji je 7 dana mi stalno posle svakog treninga da mu dam posle utakmice dres, da mu dam dres i tako. Ja rekao, dobro, ajde, samo da ga skinem sa vrata, što kažu, i obećam mu taj dres. Međutim, posle utakmice, kako je završila utakmica, on je sve vreme bio iza mene tu na terenu. I kako sam ja ulazio u slačionicu ni stepenice, on je već uhvatio da skida dres. Ja sad u onoj euforiji, ne razmišljajući da je to ipak neki, da kažemo, trofej. Eto. Ja sam to skinuo i dao sam mu. Međutim, već posle par godina počeo je za me grize savest. Što dadoh ja taj dres? To mi je uspomena za nešto najveće što sam u životu radio u fudbalu. Počeo sam da se interesujem za taj dres, međutim, nije bilo informacija gde je i šta je i nisam mogao dođem do kontakta. I na jednoj svadbi ovde u Beogradu, jedan naš čovek je došao, prišao mi i kaže, Diko, ja imam vaš dres. Ja ono sad oduševim se i on mi pokazuje sliku da njegov sin drži dres, raširen. I rekao, dobro, ajde da se dogovorimo da mi to vratiš. Kaže, da, ali ja sam to, kaže, na nekoj aukciji prodao dalje, nekom Špancu je prodao. Pa jel možeš da nađeš kontakt, potrudit ću se i tako. I to je trajalo jedno godinu i po dana, da sad pre neki dan me nazvao taj čovjek iz Švajcarske i rekao mi da je ušao u trag dresu, da je dres u Španiji kod jednog trećeg sa Španca, ali da je uspio da ga kontaktira i dogovorio sastanak u Cirihu sa njim. E sad, kako oni to razmenjuju dresove, ja ne znam, ali ja sam imao kod sebe dres od Buja i od Prosinečkog i s obzirom da je to Španac, pokušao sam, nisam se ja pojavljivao, taj čovjek se pojavljivao na toj razmeni, da, zato što su to Španci, on Španac, rekao, vjerojatno će pristati, znaš. Mada je, kažem, sad mi ispričao da jeste pristao, ali mu još nije jasno zašto je toliko se insistirao baš na tom dresu, kaže, znaš. I tako da je dres posle 31. godine se vratio u Beograd kod mene, u mom kafiću je na Marakani, tako da. Sad čvrsto držiš, nema ispuštenja. Ne, sad je pod ključem. Diko, hvala mnogo na razgovoru, bilo je divno. I želim ti svu sreću, pogotovo u Kataru. Hvala vam, prijatelj. Dame i gospodo, bio Dika Stojanović. Gledajte nas i dalje.